Ostajemo praktično u istoj temi, ali u nastavku pričamo o online konferenciji posvećenoj zdravstvenom sistemu Srbije nakon pandemije koronavirusa i testiranju na antitela. Sve to pratio je naš reporter Mladen Savatović. Mladene, kakve su poruke upućene na konferenciji? Na današnjoj online konferenciji koja se, kao što si rekao, bavi zdravstvenim sistemom i time kako će zdravstveni sistem izgledati nakon pandemije koronavirusa, među ostalima učestvovao je predsednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je rekao da u vreme krize koja je prouzrokovana pandemijom koronavirusa nije bilo dovoljno solidarnosti. Vučić je takođe rekao da gotovo ni jedna zemlja nije bila dovoljno pripremljena da odgovori na izazov koji je koronavirus postavio. Rekao je da je u tim momentima krize najbitnije bilo kakav je zdravstveni sistem, koliko je efikasan i spreman da odgovori na izazov, te je rekao da je Srbija nakon tog iskustva sada spremna da primi i izdrži sve neke nove i naredne udarce. Sličnu poruku kao i predsednik rekao je, izneo je i ministar zdravlja Zlatibor Lončar, koji je takođe učestvovao na konferenciji. On je rekao da se tokom epidemije koronavirusa u Srbiji srpski zdravstveni sistem pokazao kao sposoban da odgovori na sve te izazove. Rekao je da su sva ulaganja koja su do sada sprovedena bila isplativa, to jest da su vredela. Prema njegovim rečima, država je uspela da odgovori na sve izazove, da nabavi sve ono što je bilo neophodno i takođe je rekao da će se zbog ovog iskustva Srbija u buduće lakše nositi sa nekim drugim izazovima. Dakle, slične poruke stižu i od predsednika, ali i od ministra zdravlja. Verujem da je važno da analiziramo sve naše nedostatke, a bilo ih je i u kadrovskom smislu, bilo ih i u smislu nedostatka objekata dovoljno kvalitetnih i zato moramo ubrzano da radimo. Bilo ih je i u nesnalaženju na početku po prijemu pronalaženja dovoljno zaštitne opreme, ali je to kod nas izuzetno kratko trajalo. U najrazvijenijim evropskim zemljama je to trajalo i po mjesec dana, kod nas bukvalno 3 ili 4 dana. I mnogo toga može još da se ispravi, mnogo toga možemo da unapredimo. Ogroman novac trošimo na zdravstvo. Zemlja Srbije, njen zdravstveni sistem nije doživeo da pacijenti se nalaze po hodnicima, da se bira između pacijenata ko je mlađi, ko će biti na respiratoru, a koga će skinuti sa respiratora. Zemlja Srbija nije došla u situaciju da nema nekog leka, da nema neke opreme. Lako je sada govoriti i analizirati sve to kada je najgori deo prošao, ali ja molim i apelujem na sve da sačekaju sa analizama, da mora da prođe dovoljno vremena, da moraju svi faktori da se uzmu u obzir sve činjenice i da ćemo mi pravu analizu imati tek za neki godinu, dve, možda i tri dana. Mladene, ti si danas video kako izgleda testiranje na antitela. Da, jutro sam bio u Gradskom zavodu za javno zdravlje u Beogradu, gde se kao i u mnogim drugim zdravstvenim institucijama, uključujući domove zdravlja, zavode i institute, građani mogu prijaviti kako bi se testirali na prisustvo antitela na koronavirus. To testiranje podrazumeva pronalaženje antitela koji su odgovor na prisustvo koronavirusa u organizmu, što znači da tu mogu da se prijave svi oni koji sumnjaju da su možda imali koronavirus, ali da su ga, kako se to kaže, preležali, to jest izdržali na nogama. Danas sam razgovarao sa epidemiološkinjom Slavicom Maris, koja mi je rekla da u protekla 2 dana, koliko traje ovo testiranje, zainteresovano je bilo oko 25 ljudi. Danas u toku dana bilo je zakazano da se testira još 20 ljudi. Test podrazumeva vađenje krvi iz vene, košta, kao što je i najavljeno, 1200 dinara i nije nikako komplikovana procedura, ne razlikuje se mnogo od bilo kog drugog uzorkovanja krvi. Evo šta je epidemiološkinja Maris rekla danas, kako zapravo izgleda ceo ovaj postupak i šta on znači. Potrebno je jako mala količina krvi, nekoliko mililitara, i ta procedura jako kratko traje. Testiranje je moguće iz pune krvi i iz seruma. Sama analiza je takođe veoma jednostavna. Potrebno je naneti 20 mikrolitara krvi, otprilike pola kapi krvi, na sam test, a zatim 2 kapi rastvarača i onda se sačeka 15 minuta kada se iščitava rezultat.
Znači, rezultat već posle 15 minuta može da se dobije. Može da se iščita, ali postoji posle tehnički unos tih podataka i izdavanje, znači, samih rezultata u okviru nekoliko sati nakon samog obavljena testiranja. Da, koja je razlika između testiranja na prisustvo antitela na koronavirus u odnosu na testiranje na antitela od neke druge virusne infekcije? Koliko su ovi testovi precizni i koliko oni precizno mogu da kažu da reč je bila o prisustvu koronavirusa? Da vam kažem, ovo su brzi testovi, tako da pouzdanost ovih testova 87,3%. To su kvalitativni testovi, znači otkrivaju prisustvo IgM antitela ili IgG antitela. U slučaju da se otkrije da neka osoba ima IgM antitela, reč je o akutnoj infekciji i takva osoba se odmah upućuje na uzorkovanje PCR, na testiranje PCR analizom. I u odnosu na taj nalaz donosi se konačan zaključak da li uopšte osoba ima aktivnu infekciju ili ne. U slučaju pozitivnog nalaza IgG antitela, to nam daje podatak da je ta osoba u prošlosti dolazila u kontakt sa ovim novim koronavirusom. Ali, dakle, postoji jasna razlika između ovog novog koronavirusa i njegovih i antitela organizma u odnosu na prethodne infekcije? No, apsolutno postoji. Ovo je test kojim se otkrivaju samo antitela na ovaj novi koronavirus. Drugi testovi otkrivaju druge viruse. I sad, ukoliko je neophodno raditi PCR testove nakon ovog testiranja antitela, ovo testiranje košta 1200 dinara. Koliko košta to dodatno testiranje na PCR? Testiranje bi bilo besplatno i obavlja se u ustanovi, na primjer ovde ako mi otkrijemo, ovde ćemo testirati takvu osobu, besplatno. Mladene, i ti si imao priliku da se testiraš, da li su stigli rezultati? Da, s obzirom na to da sam bio već u Gradskom zavodu za javno zdravlje i da sam radio reportažu o tome, iskoristio sam priliku da se ja testiram i evo odmah da kažem za sve one koji su mi poslali poruku kakvi su rezultati. Rezultat je stigao nakon nekoliko sati i negativan je, što znači da nisam bio u kontaktu sa koronavirusom. A što se samog postupka tiče, kao što rekoh, veoma je kratak, traje oko 5 minuta, uključujući popunjavanje upitnika koji se odnosi na potencijalne simptome ili istoriju nekih prethodnih bolesti. Tu se takođe vadi krv, nakon toga ona se odnosi u laboratoriju. Ja predlažem da pogledamo kako je cela ta procedura izgledala. Dakle, prvo vam dajem, jel tako, ličnu kartu. Samo moment, evo, izvolite. I šta vi sad popunjavate tačno? Dakle, vaš matični broj, tražit ćemo vam broj telefona, vašu mail adresu i onda u zavisnosti od toga vi možete se izvesti da želite na telefon, dobijete da vam neko kaže preko telefona, na mail adresu ili možete lično doći do pravlaza. Evo, ja bih voleo da mi se to dostavi na mail adresu. Da li tu ima nekih pitanja u vezi sa simptomima? Simptomima bolesti, okruženju, gde ste bili, sa kim ste bili u kontaktu, da li imate hronične bolesti, sad će vam kolega postaviti pitanja. Da li imali neke simptome bolesti, temperaturu preko 38, kašalj, otežano disanje, bilo koji simptom? Ništa od navedenog. U redu. Predstavite neku hroničnu bolest, da li imate? Nikakvu. Srčano oboljenje, astmu? Ne. U redu. Recimo, da li neko u vašoj neposrednoj okolini možda ima neke simptome bolesti slične ovima? Niko. U redu. Da, to je onda to. To je sve što... To je sve što se tiče toga. Hvala. Onda idemo, je li tako, sada na taj... Da pristupimo u vađenju krvi. Stegnite polako petnice, zvonite se na mene. Ovo neće ništa da boli, je li tako? Morat će da boli malo. Malo, a dobro. Može da se izdrži. U svakom slučaju ne razlikuje se od običnog vađenja krvi za bilo koje druge potrebe, ali tako? Dobro poznat postupak. Da. Od ranije. I moment istine. Ćao. Gde ste?
otvorite vašu pesnicu, molim vas, polako. To sad moram da držim, jel tako? Jeste, samo trenutno odam. I dobro, kakva je sad procedura? Sada kada smo završili ovo vađenje krvi, ove sve uzorke na kraju radnog dana šaljemo gore u laboratoriju i oni će uraditi te brze testove. Kada ih završe do kraja radnog dana, oni će obavestiti sve pacijente putem e-maila ili telefonom da dođu po svoje rezultate. Ili mogu lično? Da ili lično, jesu. Evo, ja sam tražio da mi se dostave dakle, na mail, to će biti u toku dana. Da. Super. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Dakle, ukoliko je neko zainteresovan za ovo testiranje i ukoliko je znatiželjan kao i ja po pitanju ovoga, može da se informiše o samom testiranju i putem zvaničnog sajta Gradskog zavoda za javno zdravlje, gde takođe se nalazi i uputstvo za popunjavanje uplatnice koju je potrebno doneti, kao i koji su to termini slobodni za rađenje ovog testa. Mladen Savatović, reporter N1 ispred Palate Srbije.